Serijski ubica Srbin uhapšen je u Nemačkoj zbog sumnje da je ubio 4 penzionerke. Za to vreme Amerikanci očekuju početak suđenja Brianu Walshu, iako telo njegove supruge Ane još nije pronađeno. Nije pronađen i Albanac koji je osumnjičen da je u Mirjevu ubio studentkinju Ivanu K. Postoji li znak koji odaje psihopatu? O tome razgovaram ovoga jutra. Moji gosti su kriminolog Dobrivoje Radovanović i Vera Despotović, porodični psihoterapeut. Hvala vam što ste moji gosti. Nemamo previše vremena, pa ćemo odmah direktno, što bi se reklo, u centar. Evo, Vera, da nam kažete vi odmah na početku, šta je to što odaje psihopatu? Evo, ne prođe dana da mi na naslovnoj strani novina ne vidimo neku priču iz hronike da je muškarac ubio ženu, da je pretukao, da je maltretirao. Raznorazne su priče. Da, ovako brutalni slučajevi ukazuju stvarno da se radi o ozbiljnim poremećajima. Sad mi ne znamo da li je u pitanju psihopatija ili neko nasilničko ponašanje, da li je u pitanju ta vrsta dijagnoze ili ne. Ali svakako svi ovi ovako brutalni slučajevi ukazuju da se radi, znači, o ozbiljnim problemima. To su uglavnom poremećaji ličnosti. I ja zaista mislim da uvek postoje neki znaci koji i ranije ukazuju na određene probleme. Nikada se ne desi ovako brutalno ubistvo, ono što bi se reklo ni iz čega, da ništa tome ne prethodi. Jer osobe koje počine ovako monstruozno ubistva, njih obično karakteriše impulsivnost u ponašanju, nepredvidljivost u ponašanju i to sigurno nije bio jedini primer. Sigurno je bilo situacije da li da se on potukao ili posvađao sa komšijama, da je bio problem u kafani ili slično. Ono što je karakteristično da ljudi uglavnom ne obraćaju pažnju na to ponašanje dok ne eskalira. I najčešće kad se dešavaju naročito ovako brutalna ubistva, na primjer u okviru porodice, onda ljudi sklanjaju glavu i neće da ulaze, to je privatnost porodičnog doma. I te osobe nisu oni samo tako impulsivni i nije to samo ta mračna strana koja njih odlikuju. Oni često znaju da budu i vrlo šarmantni, vrlo dopadljivi i onda to malo zavara ljude. Šta to znači? Da mi ne možemo zapravo da prepoznamo psihopatu? Da budemo sigurni da je ispred nas psihopat? Vidite, nije lako zato što je to spektar ponašanja. Oni često mogu da budu vrlo harizmatični, vrlo komunikativni. Oni, da bi upecali svoju žrtvu, oni su na početku vrlo slatkorečivi. Oni idu direktno onako u metu. Ono što je žrtvi potrebno, oni će to i da udovolje. Tako da, to je jedan spektar ponašanja i onda kada imamo i ove tople boje, da tako kažem, i znači ta pozitivna ponašanja, onda to zavara, kaže pa dobro, možda mu je sad, ne znam, pala roletna, možda mu se nešto desilo, možda ga je neko iznervirao i onda se to malo onako minimizira ili negira ili da relativizuje se nekako. Ali ono što je važno da, ako hoćemo da pošaljemo i neku poruku, mislim, iz ove cele priče, da ta neka negativna ponašanja, u smislu ono što karakteriše njih, da nikada ne preuzimaju odgovornost za svoje ponašanje na sebe. Uvek je neko drugi kriv. Uvek je neko drugi kriv. Oni često lažu. Oni često manipulišu. Često su skloni da isprovociraju žrtvu. I onda kaže, pa da, vidi, ona nije normalna. Znači, spektar ponašanja koji ipak može da ukaže na neke znake, ali šta je poenta? Da te znake ne bi trebalo, to ono što kažu red flags, ne bi trebalo da ih zanemarimo. Da. Hajde samo da uključimo i gospodina Radovanovića u razgovor. Vi imate višegodišnje iskustvo kada su ove teme u pitanju. Šta vi kažete? O čemu? O psihopatama i ubicama. Pa vi ste meni rekli da je serijski, da pričamo o serijskim ubicima. Da. Ja sam se spremio za tu lekciju, ali koleginica ispričala sve što treba da serijsko ubistvo ne već ispričala. Zato ste joj dali više vremena. Vi ste rekli minut vremena da vam ostavimo za kraj. Prvo, doveli ste dva psihologa. Mi uvek na isti način mislimo, iste stvari znamo. Ne mogu ja ništa drugo reći od onoga što je koleginica rekla. Ali, da li su u pitanju serijsko ubistvo ili nisu, to je veliko pitanje, odnosno veliki problem razgraničiti te dve vrste ubica. Serijske ubice su otprilike ponašaju kao što je koleginica rekla, a ima dva tipa koja su užasno opasna. Jedan je onaj koji ubija iz zadovoljstva, ali drugi koji čini se još opasnije je seksualni serijski ubica. Oba su opasna, oba predstavljaju poseban vid kriminala.
užasno se teško otkrivaju, igraju ulogu običnog čoveka, druželjubivog, dobrog porodičnog čoveka, a nekad biraju žrtve s vremena na vreme. Nikad ne rade jedno za drugim brzo, nego ima neke faze kroz koje prolaze, da ne gnjavim ja, prate žrtvu, planiraju, napadaju, nude pomoć ili pitaju koja je ulica i kad dođe moment napadaju, odvlače je i drže zatvoreno da je muče. Gospodine Radovanoviću, hvala vam što ste bili moj gost. Žao mi je što je malo vremena ostalo, ali drugi put ćemo na te nalje. Nekako nam je ovaj zadnji sat bio nabijen sa raznim sadržajem. Hvala još jednom, izvinjam se.